3 godine. Puno. Mislim, ne znam, teško mi da pričam o tome, nije da baš nešto bilo lako, ali eto, prošlo je, na kraju krajeva prošlo. Mislim, šta je fora što, kad si ti zatočen ovde, nije to samo neki psihički problem da ti neko oduzima slobodu, da te mozak pored toga, fora je što ti se telo drugačije razvija. Znaš, nekako drugačije se bukvalno telesno razvijaš u odnosu na sve ovo, zato što znaš da se napolju nešto sasvim drugačije dešava. Ti ovde boraviš s nekim ljudima, tu imaju novih i starih, neki odlaze, neki dolaze, bukvalno od, ne znam, otimača torbica do najtežih prestupnika i tapšu te po leđima, bodrete, ne znam, evo sad recimo imam svoju klupu na koju mogu da sednem gore, što nije to problem, ali ja mogu s njima da pričam, mogu da se savjetujem, a ne mogu da pričam o svojim osjećanjima. Zato što kada god razgovaramo, redko god te gleda u oči.